Pričamo sa Milanom i Jovanom na dnevnom kampu. Dobar dan. Teka Haram, dobar dan. Vidim da vam je ovde zanimljivo. Jeste. Šta se zbiva, kako izgleda vaš jedan dan ovde na kampu? Naš jedan dan je veoma lep i brzo nam prođe. Samim tim leto brzo prođe. Družimo se, igramo. Vidim neke knjige su tu spremne. Kako urbenici. Moj za sledeću godinu. To spremam 31. augusta, ne pre. Dobro. I kako izgleda jedan tvoj radni dan ovde? Pa, ne radni, nego teniski. U 10 ujutru dođemo ovde na trening, igramo do 12. Onda imamo pauzu do 2, tu ručamo, jedemo sladole, družimo se, ćaskamo i onda od 2 igramo pa dokle možemo. Aha. Do 4-5. Dok izdržite po ovom suncu. Da. Jovane, kako je tebi ovde? Pa lepo, isto kao i Milančetu, kako, šta kažem više, eto. Dođemo ovde u 10 ujutru, možda i ranije ako odgajemo neki sparing ili neki individualni trening. Ostanemo do 12, eto, treniramo, odmorimo malo, opet treniramo. I tako izgleda jedan dan, eto. Prođe brzo? Pa prođe, eto, tu ste sa društvom, tu ste sa drugim ljudima, jednostavno imate s kim vreme provoditi. A sa reketom i opet pa da, to se podrazumeva, eto, tako da. Da li trenirate samo na tvrdoj podlozi ili na šljaci? Ne, na šljaci, mislim, sve zavisno turnire, možda za vikend, eto. Kada je na primjer turnir na šljaci, treniramo malo češće na šljaci nego na betonu, kada je turnir na betonu, normalno ovde smo češći i tako dalje. Ili ako je na šljaci turnir, treniramo na betonu, tako, zavisi kako kad. Nekad tako hoćemo, treniramo na betonu pa dođemo. Važno da imate izbor. Imamo. Znači sad za vikend, gde je turnir? Marina Oaz senior, eto, tako da smo malo češće ovde sad. To je tvrda podloga, da, Grodski. Da. Seniori. Ja ne znam hoće. Seniori iz TK Haron, srećno. Hvala. Na turniru i uživajte ovde. Čitavog leta koliko možete.